Allahu, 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 Allah, Allahu, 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 Allah. Znamo da ovo pitanje često dobijate, pošto je toliko žena danas ovdje na okupu, želimo jasan odgovor da se ne dijelimo po tom pitanju. Da li žena koja je u hajzu može da boravi u ovim našim švedskim džamijama, to jeste ovi lokali gdje se obavlja i namazi, džuma i predavanja. U džamijama gdje se klanja redovno, znači namaz, gdje se boravi i kod imama 4 pravne škole ne treba, znači žena u hajzu dolazi. O tome imaju hadisi koji su daif, neki su i učenjaci pojačali pa rade po njima. Uglavnom, apsolutna većina islamskih učenjaka smatra da žena dok je u hajzu ne treba ulaziti u džamiju. Jedan dio učenjaka, manjinski dio učenjaka je odabrao suprotno mišljenje tome, ne prihvatajući te hadise. U svakom slučaju prostor gdje je ženski prostor, prostorija gdje žene klanjaju nije problematično. Jer ona nema direktan ulazak, znači u džamiju, prostoriju gdje se klanja 5 vakata namaza, a ženske prostorije su više, znači gdje žene dolaze, tu se sastaju, ima jedan namaz, jer nema ponekad u ženskim prostorijama po 4-5 dana, nema nikako čega. Nema namaza. Pa je, nema smetnje, znači da ulaze na takva mjesta, iako bila u ciklusu. Allah.